и добро дошли на канал Маша Плейс. Я съм Маша Плейс, а данас ще ма драйма нещо яко забавно у Брухевену. Али пре него да се бацима на видео, обавезно оставите еден велики лайк и субскрайб. Па хайде сада да се бацимо на видео. Окей, како што можете видите, тренутно се налазим у Брухевену. И овде ќе вам показати нека тајна места за која можда не сте знали. Како што видите, мапа Брухевена е буквално превелика и овде можемо наћи различита тајна места. А ја ќе вам сада показати скоро сва скривена места која постоје. И верите ми да их има превише овде у Брухевену. Прво место со којем ћемо кренути јесте овде у затвору, то јест ово тајно место за бежање. Прво што требамо узети овде јесте батерејска лампа и погледат ћемо овде уза зид и наћи ћемо као овај тајни пролаз. Као што видите, ово место је јако добро место за сакривање и једна ствар која волим у вези њега јесте што можете овде да се смањите и можете да се сакријете. Како би се се још боље сакрили, моја препорука јесте да промените аутфит, да будете у неким црним или тегет нијасама и загарантовано вас никада нико неће наћи овде. Окей, па хајде да вам покажем и остала тајна места. Следеће тајно место које ће вам показати јесте ватрогасна станица. Наравно, не желим овде ићи пешице, тако да запутићи се својим хавербордом и ставит ћу највећу брзину како би смо што пре стигли до тамо. Као што видите, овде се налазимо поред ватрогасне станице. Ја сам овде ставила мердевине, а ставит ћу и ову вреќу за спавање како бих могла овако да скочим до горе. И онда ћу наравно поново ставити вреќу за спавање. И да, као што видите, нашла сам се у овом тајном пролазу. Искрено, ово је јако кул место за сакривање. Једно што требате јесте да пазите да идете само по као овој линији, по овој платформи. Уколико покушате да скочите са ове две стране, nažalost, kao što vidite, pašćete dole. Sljedeće mesto možda jeste kao neko malo očiglednije mesto koje ste sigurno svi videli, ali ja ću vam ga naravno pokazati zato što je meni jako cool i zato što ja volim da se krijem na ovakvim mestima. Naravno, prvo što trebamo uraditi da bi vam pokazala ovo tajno mesto, jeste da uzmemo ovu značku da smo studenti. Ja ću doći do ovih roze ormaniće, zato što mi je to omiljeno. Ući ću ovde i smanjit ću se. Smanjit ću se što je više moguće. Kao što vidite, ovoliko. Ući ću ovde i sakrit ću se. Kao što vidite, nažalost, ja se malo i vidim ovde, ali jedini razlog jeste zato što imam repove i zato što imam ove mašnice. Znači, kada se krijete, samo gledajte da skinete bilo kakve mašnice ili bilo kakvu kosu koja ima rep kako biste mogli ovde lepo da se sakrijete. Ok, pa došlo je vreme da vam pokažem još neka tajna mesta. Ja ću naravno uzeti ovde hoverboard, možda sam malo previše mala, trebalo bih da se povećam, ali za sljedeće mesto i trebam ostati mala, tako da ću se prvo zaputiti ovde. Kao što vidite, stigli smo do restorana u Brookhaven, to je Brooks Dinnera, tako da ovde ima jedno jako dobro mesto za sakrivanje, a ono se nalazi upravo ovde. Sve što trebate uraditi jeste da dobro skočite. Ovo je malo teže da se uradi, zato što baš trebate dobro naciljati i trebate skočiti, ali eto ga. To je to, kao što vidite, ovo je jako malo mesto, znači ne možete se ovde kriti ukoliko ste baš veliki, već se morate smanjiti što je više moguće. Iskreno, ovo je jedno od mojih omiljenih mesta za sakrivanje. Sljedeće mesto koje vam želim pokazati nalazi se baš ovde, u pitanju jeste bazen. Sve što trebate raditi je da skočite ovde i plivati do ovog ćoška tu. I kada budete došli, samo ćete proći i naći ćete se u ovom tunelu. Iskreno, tunel je jako dugačak i kao što vidite, ovde se posle nalazi tajni prolaz sa kojim možete hodati i možete doći ovde. Ukoliko znate koje je ovo mesto i dok vas ono vodi, napišite obavezno u komentarima. A ja ću vam sada pokazati još
još neka jako zanimljiva mesta koja naravno možete iskoristiti da se sakrijete i sigurna sam da vas vaši drugari nikada tamo neće naći. Ok, sledeće mesto se nalazi upravo ovde. Tako da za ovo se naravno treba malo uveličati kako bi mogla dobro da skočim. Neću baš moju najveću visinu koju imam. Da, došli smo na krov od vrtića i ovde nema toliko puno mesta za sakrivanje, ali ovo mesto je jako dobro, a to je da se sakrijete ovde u dimnjaku. Zagarantovano vas niko nikada neće naći ovde. Sledeće mesto se nalazi u ovoj ovde zgradi gde je bioskop, gde je mesto za ručavanje, gde je plesni studio, teretana. Ovde ima dva mesta koje su jako, jako fino za sakrivanje i gde se uvek možete sakriti. Prvo jeste ovde i kao što vidite neće vam ništa biti potrebno osim vreće za spavanje, samo ćete skočiti tu i doći ćete do ove prazne prostorije. Ja ću se naravno vratiti nazad zato što ima jako puno mesta koje vam želim pokazati i želim vam ih pokazati što pre. Tako da sići ćemo ovde i otići ćemo do bioskopa. Tako da hajde da se zabutimo ovde prema bioskopu. Bukvalno ćemo da stanemo ovde i stavit ćemo vreću. Skočit ćemo i gledajte dok će nas ovo dovesti. Doveće nas iza mape Blue Heavena. Da, kao što vidite ovo je neki glitch. Tako da morate biti pažljivi da ne skočite ovde. Zato što ćete morati najverovatnije da se resetujete i ne možete se ponovo vratiti tu gde ste bili. Ja ću uzeti vreću i vratit ću se nazad. Sljedeće mesto koje vam želim pokazati jeste jako blizu, tako da uzet ću hoverboard naravno. Ne želim ovde ići pešice i ne želim gubiti vreme. Doći ćemo ovde i ući ćemo u avion. U avionu ima jedno jako cool mesto za sakrivanje. Ono se nalazi ovde u WC-u. Sve što trebate uraditi jeste ući ovde. Ovo mesto je jako malo. Kao što možete primetiti, bukvalno je dovoljno samo da stanete, nema nigde drugde da se ide, ali opet je naravno dovoljno cool. A sledeće mesto će vas oduševiti. Nije toliko ni komplikovano i ja ću vam naravno pokazati kako ovo da uradite. Sve što trebate uraditi jeste uzeti neku sobu u motelu, možete ući unutra i na primer možete kliknuti ovde kao da se ispružite, da uživate i naravno pošto kao što vidite ovde imamo sobu i ovde imamo kuću, trebamo kliknuti na kuću, trebamo ići na X. I sada naravno možete primetiti da smo ostali u ovoj sobi i ne samo to, nego možete ići i u ostale sobe ovde. Jedini način da izađete odavde jeste da stavite naravno vreću za spavanje. Zato vam preporučujem, ukoliko želite da isprobavate sve ovo što ja radim, uvek imajte merdevine sa sobom, uvek imajte vreću za spavanje sa sobom i možda baterijsku lampu. A sada ćemo se zaputiti mesto koje nam je najbliže, a u pitanju jeste Blue Heaven banka. Kao što vidite, uzet ćemo ovu karticu i otvorit ćemo ovu sobu za sve. Sledeće što trebate uzeti jeste kao ovaj dinamit i postavit ćemo ga ovde. Sad ćemo kliknuti ovu bombu i ona će napraviti ovde haos. I ukoliko želite da pobegnete, možete staviti ovde vreće za spavanje i možete se prebaciti napolje i tako možete pobeći. A još jedno dobro mesto za sakrivanje jeste baš ovde. Kao što vidite, možete skočiti tu i možete proći ovde. Iskreno, ja ne znam da li bih se baš krila tu. Ja naravno predlažem da isprobate taj trik. Kao što vidite, naravno lagano i odavde možete pobeći sa ovom vrećom za spavanje. Tako da imate bezbroj rešenja. I kada smo ovde već kod banke, oni koji znaju, znaju šta se ovde nalazi. Baš ovde, a to jeste ovaj tajni prolaz. Dobro sećate od malo pre.
rekla sam vam da zapamtite nešto, a to jeste gdje smo se mi nalazili kada smo prolazili kroz onu vodu. Da, ovaj tajni prolaz spaja onaj prolaz u centru sa bazenom. Također se gore možete popeti i do sefa i do sobe gdje se nalazi sef. Ima bezbroj mogućnosti i ne samo to, nego ako kliknete na ovo svetlo, ja sam slučajno ovdje stavila vreću za spavanje, ali naravno možete ući ovdje. Ovdje imate sigurnosne kamere, kao što vidite, to je kamera od policije, tako da bukvalno možete vidjeti cijeli grad u Brookhavenu. Za mene ovo iskreno previše cool. Sljedeće mjesto se također nalazi u blizini, to jeste ovdje i jako je lagano. Ovdje se samo trebate smanjiti i trebate kliknuti na garažu. Kada se ona bude podizala, samo trebate da budete ovako strpljivi i da sačekate i trebate bukvalno eto da sačekate da se ovo podigne i niko vas ne može naći. Kao što vidite, odavde nemamo baš najbolji pogled, ali se čak i ovdje gore ne vidi. Ne vidi vam se glavu ukoliko se dovoljno smanjite. Možete se ovdje slobodno šetati, možete skočiti. Kasnije također želim da isprobamo i neke kuće. Tako da ćemo se popeti ovdje na brdo i pokazat ću vam neke trikove. Trebamo da odemo do ovog salona gdje su nokti. Namjerno sam ovdje ostala mala zato što treba da legnemo ovako. Nije bitno da li ćete uzeti hrt ili nešto drugo. Bitno je da možemo da se sakrijemo ovdje. Znači, ukoliko se još neko ne bude smanjio, nemoguće da vas vidi. Tako da, eto, to je jedno jako lagano mjesto koje naravno možete iskoristiti ovdje. Sljedeće se također nalazi ovdje kod Brookhaven apartmana i jako je lagano. Također trebate staviti samo vreću za spavanje, trebate je lepo namestiti i trebate skočiti ovdje i naći ćete se u ovom praznom apartmanu. Naravno, u njemu nema ničega zato što nismo ovdje izabrali da imamo stan, tako da ovdje nema ničega, prazno je, ali je također jako dobro mjesto za sakrivanje. A sada ćemo se ponovo vratiti u policiju i popet ćemo se na krov policije. Ovo je jedno malo očiglednije mjesto za sakrivanje. Ovdje se uvijek možete sakriti. Ovdje se možete sakriti i možete vidjeti ukoliko osoba koja vas traži dolazi po vas. Zato što, kao što vidite, možete gledati celu ovu ulicu ovdje. Za sljedeće će nam biti potrebno neko vozilo. Ja sam uzela ovo vozilo, iskreno ne znam što sam ga uzela. Posebno zato što sam ovako mala. Ne znam da li ću moći lepo da uđem u njega. O ne! Ljudi, mislim da ću ipak uzeti neko drugo vozilo. A, evo ga. Ok, sada ćemo se zaputiti ovo brdo ovdje i baš tu. Ništa, sada ćemo izaći i otvorit će se vrata naravno sama od sebe i ušli smo u ovo tajno mjesto. Mislim da ovo kao neko tajno mjesto od policije, nisam ja sigurna. Kao što vidite, možete ovdje uključiti nešto i ovdje postoje, ukoliko se ja sećam, kao i neka nevidljiva tajna poruka. Ja se naravno neću, ljudi, zadržavati ovdje toliko puno, zato što imam još par mjesta koje bih želela da vam pokažem. O da, ljudi, ovdje imate, kao vidite, kada uđete u ovu prostoriju ovdje, tj. U ovu zgradu, možete doći ovdje, mada ja ne želim ovdje se zadržavam, zato što je jako jezivo, jako je strašno i plašim se, tako da ću se što pre vratiti nazad. Ali ukoliko vi naravno želite ovo da istražujete, slobodno i istražite. Eto, ja mislim da je ovo jako zabavno i jako zanimljivo. A sada ćemo isprobavati neka tajna mjesta koja se nalaze po kućama. Ja ću vam pokazati par kuća i par tajnih mjesta ako se krijete u nekoj kući. Staću ovdje i uzet ću neke kuće. A ću vam pokazati onu jezivu kuću iz prethodnog videa. Ok, kao što vidite, ući ćemo ovdje u ovu kuću i odmah ćemo otići ovdje na sprat u ovu sobu. Kada skočite ovdje, onda će vas također dovesti do ove tajne prostorije koja svetli jako čudno. Ovdje imamo X. Ne znam iskreno šta se ovdje dešavalo, ne znam o čemu se ovdje radi. Ovdje imamo polomljeno gledalo
I ovdje imamo također, kao što možete primetiti, poster od agencije. Imamo ovu knjigu u kojoj ne piše baš ništa, ali naravno mi ćemo nastaviti dalje zato što imam još par kuća koje bih željela da vam pokažem. A sljedeće mjesto jeste vojna kuća, te evo je ovdje. Tako da sačekat ćemo samo da se učita i ući ćemo unutra. Ovdje se nalazi kapija i sve. Ćemo se naravno odmah baciti na tajna mjesta. Kao što vidite, ovdje možemo otvoriti ovo i doveći nas do ovog tajnog prolaza. Da budem iskrena, nisam se mnogo šetala po ovim tajnim prolazima. Tako da se ne želim ovdje zagubiti, ne želim puno da istražujem, jer se plašim da jednostavno posle neću naći izlaz odavde, ali ljudi, mislim da da, mislim da se već izgubila, mislim da već ne znam gdje idem, tako da, o, ok, evo su ovdje merdevine i kao što vidite ovdje se nalazi merdevine, mi ćemo se popeti uz njih i gledajte, došli smo baš na mjesto na koje sam željela zato što se ovdje nalazi sljedeće tajno mjesto. Znači kao što vidite, skočila sam ovdje u ovo ćoše, ovdje se možete sakriti, ovo mjesto je previše tajno i sigurno vas niko ovdje ne može naći. U suštini to je to što se tiče vojne kuće. Iskreno ja mislim da je jako zanimljivo i da je ova kuća jako zabavna i da krije jako puno zanimljivih mjesta gdje se možete sakriti. Pokazat ću vam još dve kuće. Sljedeća kuća jeste ova ovdje i mislim da za nju treba da se smanjim, tako da ću se smanjiti tipa ovako. Ovo je ova kuća kao koje dečije igralište ili i kako već da nazovemo. Ok, sve što trebate da uradite je da dođete ovdje, vidite, i da skočite. Samo trebate da dođete do ovog prolaza. Samo se trebate dobro namestiti i skočiti. Ovdje imamo jednu čokoladicu, imamo još jednu čokoladicu. Meni se trebalo da je jedna čokolada, tako da neću ništa od toga uzeti. Ali eto, vidjeli ste još jedno jako zabavno i jako zanimljivo mjesto za sakrivanje. A vreme je da se bacimo i na posljednju kuću. Ovu kuću sam ostavila za kraj. Ako se sjećate, ovo je bila kuća od ludog naučnika u nekom od prethodnih videa. Tako da, da, ovdje se nalazi jedno tajno mjesto, najverovatnije gdje ludi naučnik radi svoje eksperimente. Ovo mjesto je jako teško da se nađe, zato što trebate prvo skočiti od vizora i onda trebate kliknuti ovdje i otvara se ovaj tajni prolaz. Imamo neke bombe i svašta nešto. Kao što vidite, ovaj prolaz možete i zatvoriti i otvoriti, tako da su jako male šanse da će vas bukvalno bilo ko pronaći ovdje. A ovo su neka od tajnih mjesta koje sam vam upravo pokazala. Ukoliko želite da vidite još tajnih mjesta u Brookhavenu, napišite dole u komentarima. A to bi bilo to za današnji video. Pozdrav!